Gibo, posle Bože sam ja. Da. Jesam i ti čuti, brate, znam šta pričam. Vivijen, jeste, zato što sam ja posle Bože. Na svaku me zapravo... Luka, aj malo reguliši ovde. Svi smo trčali, a Vivijen uvek laže. Uvek laže, lažovčina. Trčala sam, brate. Nećeš. Pa svoj problem što si trčala. Nećeš, veruj mi da nećeš. Koliko ima ovde? Veruj mi da nećeš. Pa neće, ne znam šta da je, neće. Pa ne znam šta da je. Pa brate, bezobrazna, brate. Pa nemoj ti meni dušu, kurazno. Znači, nemoj ti meni dušu. Što? Zato što Vivijan uvek laže. Uvek laže. Pa ja sam trčala. Vivijan, ne prolazi tu više. Pa ne može, brate, niko da mi stane ispred mene. Tamara će. Ja idem uvek kod njega. Kod mene je para. Kod Tamara je novac, da. Da se zna. Ja sam iz Amerika. A Sara Marbella. Kako? Ja idem umesto Luke unutra. Jesi stigao iza mene, ali ja ne mogu da se bijem za tebe, brate. Jesi, gore. 700 dinara ima ovdje, 600 sam uzela još 3000. Aj, pusti me da prođeš. Da li ste mi... Neće, alo, bre, alo, bre. Ajde da se ne guramo, vidim iza njega sam. Alo. Hoćeš da ja stanem? Aj, stani ti, život. Aj, stani ti. Evo ti 700 još 3000 kod njih. Ali ne možeš je pustiti. Brojali smo je. Može, brate, što ne može? 600 sam udala za jaj, ono što sam. Čemu to je problem? Čemu to je bez leja smisla? Čekajte bre ljudi, koji vam kurac! Ne možeš Vivijan ući preko reda. Pa brate, e, bravo, trčala sam. E brate, ne možeš ući preko reda. Pa trčala sam, brate, ja znam ko sam. Opet i to je to. Znači, posle Božija, jel' tako? Nećemo ti dozvoliti. Ja sam trčala, stigla sam posle tebe, sam trčala. E sad ti onda ne možeš, okej, ti ako ćeš zapustiti nekoga, okej. Bože, on ne ide u prodavnicu, razumeš? On ne ide u prodavnicu, neće prodavnicu. Ne, tebe bi pustila, a u mene neće da pusti. A to je nevalja. Ko rekao da ja tebe nisam pustila, ja sam rekla da ti ideš posle. Druže, ali ne ide devojka, ja idem, razumeš? Ja sam u budžetu sa njima, ja idem. Ja, razumeš? Češ mi onda kupiti? Šta ti kupiti? Pa ne možeš njega staviš uslove, da li će ona tebe kupiti ili ne, što je ona nekada kraj priče. Pa meni nije problem da ja uzmem šta hoće, razumeš? Pazi šta pričaš. Pazi šta pričaš. Nemoj da vređaš po nacionalnoj osnovi. Jer cigani su malo možda pametniji, kulturniji i udruženiji narod nego ti. Ja idem posu Teodore, ne interesuje. I jebaće ti mater. Jesi čuo? Odlično. I jebaće ti mater. Odlično. Ja tebe, ja, okej, izvinjam se. Nemoj da vređaš po nacionalnoj osnovi, razumeš? Zašto vređaš? Rekla sam kao... Zašto vređaš? Kao šta? Jesi rekla kao cigani? Jesi rekla? Zapamti ovo što si rekla. Tužba za ovo, brate. Smrda smrdljiva. Cigani, kao cigani, kao naj, kao cigani. Čemu to? To je uzreć. Vivijen. Šta, ajde kao cigani se ovde guramo. Na šta ti to liči? Kao Romi. Kao Romi. Pa šta su Romi? Šta su Romi? Romi su za tebe bre institucija, razumeš? Narod iznad tebe. Ajde, prekini. Čula. Gde se ti sad guraš? Pa brate, vidi, Vivijen. Ej, tamo iza, Luka, šta ti? Šedora. Si čula šta kažeš? Ha? Neža se meša, ljudi. Teodora. E, kurac, ja sam iz... Ne smijem da se mešam. Bud mi je kurac više te, Vivijen. Či vređaš tu naciju bez potrebe? Pa ti, Marija, juče mi jebeš se po spisku, pa mi se ulizo što mi jebeš se po spisku, pa mi se ulizo. Pa šta? Idi bolje ti je da rađeš jedni, da se posjetiš malo. Vivije! Šta reći? Evo, stani, bre. Pa moram da se stani, jer sam ja pre tebe, ženu. Luka, iza nemanji li pre? Ženska glava, tu sam. Otkud sad ti, Sara, brate? Nemanja, posle tebe sam ja. Ja, Božo. Jer ja idem da pazarim ono što treba. A ti si posle Nemanje? Ali ne skloni riba. Druže, bre, ne zanima me, bre. Trčali smo nogu, pola mi smo jebate stavljali. 200 dinara daj. To večeras. Ne brini, sve ću da ti ono, ne brini ništa. Vređeš po nacionalnoj osnovi, ljudi su, bre, gospoda za većinu ovde. Razumeš? Ali imamo toalet pepernik. Uzmi jednu.